Davor je obezbedio si prvu medalju na ovim igrama za srpski olimpijski tim. Što sam pričao i pre olimpijskih igara, ja ne pričam, ja radim. Ja što kažem, to i uradim do sada, se to pokazalo. U poslednjih 3 godine, što sam imao u glavi, to sam ostvario i na Strunjače. Dobro sam se spremio, videlo se, skoncentrisao sam se na ove prve tri borbe, dao sam svoj maksimum i napokon, posle 32 godine, eto ta medalja u Srbiji u rvanju. Ali ovaj je tek početak srpskog tima koji sam ja otvorio. Nadam se da će da nastave svi ostali sportisti Srbije. Živela Srbija i vidimo se ove godine na balkonu kao što sam obećao. Vidimo se. Izuzetan uspeh, 3 fantastične borbe, 3 fantastična meča i imamo finalistu. To je neverovatno zašto Davor je dao svoj potencijal točno na olimpijada. Kako je bilo, kako smo pričali, kako smo zamislili. I to je nešto neverovatno. Ja sam jako srećan zašto Davor je neverovatan čovek i sportist i je bio koncentrisan točno za to dan. Svaka mu čas, dobro, radili smo puno, imali smo teški momenti, to je normalno, ali to je danas je bio fenomenalno. Mislim, ima još jedna borba koja mora da otrva, zašto olimpijski pobednik je, samo to i se pomni, to je nešto neverovatno. I mislim će to izdari dosta od sebe, da osvoji to, mislim, kako vidimo, mislim i da rva sa Armenom, koji to je jako dobar rvač. Ali to je final, sve može se desiti. I naravno, ja sam zadovoljen zašto smo realizirali to što Srpski savez je očekivao od nas, Olimpijski komitet je očekivao od nas i ministarstvo očekivao od nas. I mislim, nismo dali to što je trebalo. Prvi medal za Srbije, daj Bog i zlatan da je. Još dakle finale? Da, na finale. Na finale mislim da ima taktika kako da borime Armenijan. Tako je. Daj Bog sve da je u redu.